Pitali me Marko i Sanja da im sipa malo Coca-Cola i sipat ću. Pa sipaj svima. Pa znam, brate. Pa ne može. Šta ne može? Ti da, a onda kad, ja, kad ja dam nekome ti se ne ljutiš. Ne, kad se ne ljutiš. Meni ovo se ugasio. Gotovo, emisija. Ja sam 6:15 već. Ako neko pi... U 10. U 10. Sad ćemo idemo da spavamo. Ali je promenjena šema programa i nešto se obraća... Ja možda mislim da je predsednik. Ali šta je to kad si to tako striktno obraćaj? I odmah mislim da neke... Mene ono paranoja hvata. Odmah... Šta će sad? Marija, nemoj da me plaši. Kaže, ali ja kaže i Mića pre neki dan samo da nas... samo da nas ne hvatira. Ovako, kad nam prekinu emisija, niko nam ne kaže ni zašto, ni kako. 900 medija ima to poskupilo. Šta? Med, ono što je bio 450, ovdje 900. Ugatila je pa. Pa i to je poskupilo, mleko bilo 120, 180. Kad je Ani rođen na sur? Da, bilo je znači... Je živa i zdrava. Znači da napolje cene skače kurde. Moja napunila 21. Znači hleb je 140 striktno. Nije zajebacija. Nije zajebacija. Znači kreće blaga inflacija. I najpametnija. Da. Da? Inče mi je mnogo dobro, srednje je mnogo dobro. Ja sam ovde pokazala. I mi ne, da. Moje mahinacije i žive i zdrave. Sam sposobna u vanrednim okolnostima i uslovima da se snađem. Meni je juče bilo prvo za Milicu. Ja sam se toliko zgrozio. Ja, zgrozio. Zaredila bre sve redom da počne da puši kurec od desina za stolo. Jel nju nije sramota? Ne. Da je sramota, ne bi to radila. Još ono staje i kaže, nije istično. Šta je moguće, meni laže. Ne, krenemo, ja skoro da se smemo neprijatnosti. Najgora je. I ona ispade isto kao Anđela, prošla se zove tolerant. Ona, znaš ono što je ona meni rekla kad smo jednom pričali na tu temu? Kaže ona, tako su mi i prošle godine onda kao su me svi napadali, ja sam mislila sam najgora kad sam izašla i da sam da me ljudi vole. I zaštitio svega i svačega. Mesura u dupe da poljubiš što je dobila. Što je dobila... Svoje blamaže, znaš kako bi se blamirala ona. Ali u dupe da ga poljubiš, što je prvo dobila šansu drugi put da dođe ovde i da se pokaže u još boljem svetlu kao komentator, kao što ona rekla sa 18 godina, a ona se obukala, zaređala na troje. Da se istepovala da ti vodite ikak posle ove sezone. Oće. To se tek tako postavlja. Ali u kuricu. Biće voditeljka... porno sajtova. Da. Dok sam bio blag prema njoj, bio sam ja i kažem da te nije sramota, u pravu si. A kad mi kažu da sam u pravu, a ono, u stvari, to je najgore. A te koje devojke što kaže, neću više da budem nikad s tobom, a onako ga izazivaju da dođi, izjebi me. Da. To radi i Maja, i Aleks, i Milica, i Anita, to svaka radi. Ne, Aleksandri sad ova pozicija odgovara. Prvi put kad su raskinuli, u stvari prvi drugi put, ono kad je trajalo neko, isto zbog kad se oni izjebali Maja. Sad je stvarno bila nekako i, znaš, onako za sebe, sad ovo su sve kod nas. Ovo je sad napravila zveštački, iskoristila kad se on kao okretao, da je u okretanju pogledao Maju i razumeš i kao to je iskoristila razlog za raskid i sad je u poziciji žrtve i kao ona jadna, razumeš i sve to. A pričaju o plasmanima ko ludi, i ona i Bilal i Kurta i Murta, jebali ih više plasmani, gde vam je obraz? Da, gde vam je obraz? John obraz. Volim ukus tvoga Đorđa, čak i kad na njemu. Što ja mrazim tu pesu? Mozart nam je pesu. Sad mi daj njem broj na mesto pesu. Marija, ko peva onu pesmu što ste naručili?